Pozdrav ljudi, Rupa na saksiji sa vama, dobrodošli u novi video u kome ćemo pričati o biljkama koje su bitne za ishranu vaših pasa i mačaka. I pre nego što počnem sa videom, već vidim u komentarima kako piše dole, ali Rupo, ti nemaš pojma, psi i mačke su mesojedi, oni ne jedu biljke. Rode. Psi i mačke jesu mesojedi i oni ne jedu voće i povrće, ali postoje određene biljke koje su izuzetno bitne za njihovo zdravlje. Tako da, ukoliko imaš psa ili mačku, naročito ukoliko imaš mačku koja živi isključivo u stanu, obavezno odgledaj klip do kraja i poslušaj me ono što ti pričam. I upravo si, Rode. Psi i mačke jesu mesojedi, ne jedu voće i povrće, ali su im potrebne ovakve biljke jednostavne. Ovo je konkretno pšenica, ljudi. Znači, pogledajte kako je ona građena. Nemoj ovo da jedeš, maco, jedi one druge, vidi koliko imaš tamo. Znači, to vam je jednostavna biljka koja ima ova jednostavna dugačka vlakna, a kao što smo rekli malo pre, psi i mačke, Dakle, psi i mačke se hrane isključivo mesom. Ne znam da li ste vi ikad u životu jeli par dana za redom samo meso, ali onda znate u kakvom vam je stanju želudac, pa možete da zamislite kakav je njima bukvalno ostaci mesa i gomila dlaka, pošto se one kupaju tako što se ližu. Čekajte da pomerimo da vidimo i dalje kako ždernje ovo. I onda u principu to njima pravi problem u njihovom želucu. I zbog toga je potrebno da im obezbedite ovakve travkice koje su jednostavne građe, koje imaju dugačka vlakna, jer njihov želudac nema kiselinu koja to može da svari. I onda te dlake bukvalno samo prođu kroz njih i pročiste sve ono što se nalazi u njima. Dakle, kažem, ukoliko imate psa, vi kad ga izvedete u šetnju, verujte mi, čak i da ne vidite njega to da radi, ako on naiđe na takvu biljku, on je sam pojede zato što osjeća instinktivno. Evo, čak i ovaj moj macan, iako živi ceo život u stanu, ja se sećam prvi put kad sam mu ponudio ovu biljku da proba, on se odmah oduševio i odmah je krenuo da jede, tako da je definitivno u pitanju potrebe instinkt. Sad rekao sam, znači, što se tiče tih biljaka, možete da odaberete bilo koju vrstu žitarice, ja preferiram pšenicu zato što se lako dolazi do nje i nije uopšte skupa. Vi možete u pet shopovima da kupite, kako se zove, neke kesice tamo sa onom mešanim dječam, ovas i to pšenica, sve vam je to isti đavo i tipa koštaće vas jedno 2-3 evra, a ovo odete u zdravu hranu, kupite kilo jedno za 1 evro, tako da vam se definitivno isplati. Znači, potrebno vam je seme pšenice i jelte i ja vam preporučujem da imate 2 saksije ukoliko ste u stanu, da biste uvek imali sveže biljke za vaše mace. Znači, vidite, ovo je ovde izraslo, bukvalno, ovo izraste za 2-3-4 dana, znači nemojte da mislite da je ovo nešto dugo. I čim ono krene da se suši, šta već odmah počupite i zasadite novo, jer maca preferira sveže biljke. Znači, potrebno je da uzmete saksiju, napunite zemljom, napravite, brate, 2 reda ovako, ništa sad spektakularno ne mora da bude. Uzmete, otkud znam, šako, znači ovoliko. Ništa više, ništa manje. Dobro, u stvari može još malo da se baci, ali čisto je to da vidite, ovo konkretno ovde je previše gusto zasađeno, odmah da znate, ali kažem, nećemo da čekamo plod, tako da nas baš briga. Znači, pospete ovo pšenicu, zatrpate ovako zemljom, nalijete vodom i to je to. Znači, bukvalno, apsolutno ništa vam ne treba tu preterano da se vi odvaljujete od posla, zato vam i kažem da ovo uradite, jer vašoj mački, to jest vašem ljubimcu će izuzetno značiti da ima pristup ovako zdravoj hrani pošto mu treba, a vama stvarno nije neki posao. Ovo je inače travuljina, najobičnija, raste kako hoćete, tako da ono, eto da znate, bukvalno ništa ne postoji što može da vas spreči da vi vašem ljubimcu obezbedite što bolju ishranu, samim tim i bolji život. I to bi bilo to, ljudi, što se tiče ovog klipa. Hvala vam što ste gledali i ostali do samog kraja. Lupite like ukoliko ste naučili nešto novo. Ipak ovaj kanal nije samo za jebancije, nego trudimo se i da naučimo neke stvari koje su korisne u životu. A ako također imate neke drugare koji imaju kućne ljubimce, podelite sa njima ovaj snimak da i oni nauče nešto novo. A ukoliko vam se sviđa cela ova priča, definitivno se subscribeujte na kanal, jer sam rekao, ljudi, nije ovaj kanal samo za jebancije, a trudit ćemo se mi da provučemo i pametne stvari ovde. To bi bilo to, ljudi, na samom kraju bih želeo da vam se zahvalim što nas ima 17.000 u našoj familiji. Hvala vam puno, ljudi, na tome. To bi bilo to, mi se vidimo u sledećem klipu. Ćao!